Dobar dan svima i dobrodošli na konferenciju za štampu Saveza pokreta Čuvari Srbije 1244. Mi smo unazad od prošle konferencije do ovamo, nema puno vremena, ali pokazalo se da je naš aktivizam i načela za koje se borimo da su ispravna i uspešna, obzirom da od tada na ovamo imamo jednu razbijenu glavu, jednu krivičnu prijavu i nekoliko sati policijskog pretresa. O tome ćemo i govoriti sada ovde na ovom skupu. Vidimo da se vlast uzburkala očigledno oko ovih načela oko kojih smo se okupili. Obzirom da je naš program Ustav Republike Srbije, vidimo da naša sopstvena vlast ima nešto protiv Ustava i protiv nas na koji njega ukazujemo i koji se na njega pozivamo. O tim događanjima, šta se kome desilo, govorit će ovde prisutni saborci, Nemanja Petrović i Maja Šoršorov. Najavljeni su i očekivali ste i druge, iz opravdanih razloga nisu prisutni. Saša Mirković ima zdravstvenih tegoba, obzirom da je zadobio povredu u incidentu koji je svima poznat, dok gospodin Saša Borević isto iz objektivnih razloga nije danas ovde sa nama, ali nam je poručio i dao jednu izjavu podrške koja će biti dostupna novinarima ukoliko budu zainteresovani. Samo da kažemo nešto o gospodini Saši Borajeviću koji je pristupio našem savezu. On je rođen 30. marta 1973. u Beogradu, prebivalište u Beogradu. 27 godina radi u privatnom sektoru u sferi obrazovanja, marketinga, konsultinga i organizacije. Vlasnik je srednje škole Arti Medija, UMS škole za talente, mini muzičke akademije, TV Pink Kids, prvog časopisa za devojčice Lili, osnivač prve ruske škole Valentina Tereškova, osnivač filmske i videoprodukcije UMS Production, studio za sinhronizaciju Sound Light i UMS predstavništvo u Novom Sadu, Nišu, Podgorici, takođe savjetnik u Međunarodnoj policijskoj asocijaciji i svi ga znamo kao političkog analitičara. On je ovde dao ovu izjavu i odštampao ono što je mislio da govori na ovoj konferenciji, pa kao što rekao, bit će dostupno i javnosti i novinarima ukoliko budu bili zainteresovani. Osim toga što represiju trpimo mi kao članovi ovog saveza i kao neki funkcioneri članova saveza Čuvari Srbije 1244, ono što je još gore od toga je da represiju trpi ceo srpski narod, odnosno cela naša država. Vi samo u ovom malom periodu od prošle konferencije do sada imali ste priliku da vidite najneverovatnije stvari koje se dešavaju u ovoj zemlji i koje prenose naši mediji, od onog reality showa na Kosovu i Metohiji, zapravo u Kosovskoj Mitrovici, gde je više ličilo, što bi rekao Marko Jakšić, na opelo nego na neki govor državnika narodu, gde se sve čulo osim toga u kojoj državi će živeti ti ljudi tamo. Dakle, govorili smo o vodovodu, kanalizaciji i obdaništima. Videli ste po samoj publici i po celom tom događaju koji je prenešen da su ljudi izgledali zblanuto, zabrinuto. Čuo se neki aplauz koji ja sumnjam da se puštao sa trake, obzirom da čujete aplauz, da ne vidite nikog u toj nesrećnoj publici, tih ljudi koji su naterani tamo da dođu da aplaudira. Tako da je to sve bilo sve u svemu jedna tragikomična i žalosna situacija za naš narod na Kosovu i Metohiji, ali ništa bolje ne živimo ni mi ovde, niti očekujemo mi ovde u Srbiji, jer ako se Ustav kršio po pitanju integriteta teritorijalnog države, kršit će se i po pitanju naših ljudskih prava, što se i dešava, što svi znamo koji živimo u ovoj državi. Tako da su to stvari na kojima ova vlada, da ima i malo nezavisnog sudstva, tužilaštva i pravosuđa, bi morala da padne, čak i da krivično odgovaraju ljudi koji nesmetano, svakodnevno, po svim osnovama krše Ustav Republike Srbije, koji je valjda još uvek vrhovni pravni akt, ali pošto mastilo na papiru ne može da sprovodi zakone, već sprovode ljudi, onda možemo da shvatimo u kojoj situaciji moralnoj, etičkoj, ljudskoj se nalaze ti ljudi koji sprovode zakone. Pored ovog reality showa imali smo prilike da čujemo i izjave ove vlade koja radi na natalitetu, da žena treba samo da radi, da ne treba da rađa, još uvek dok smo žene, jel, dok nam ne izmane polove kako je krenulo. To nije nikakav slučajni gaf neke tamo službenice ministarstva. Dakle, to je zapravo prava politika vlade Republike Srbije. Ona se ogleda u toj pomoći koja se dobija za četvrto i peto dete. Ako znamo da Srpkinje, nažalost, jedva rode dvoje dece, ako bude troje, to je puna kapa, pitamo se za koga su zapravo donešene ove mere populacione politike.
Naravno, tu imamo odmah jednu diskriminaciju nevakcinisane dece, jer da biste primili pomoć od države, morate da se vakcinišete vakcinama čije je studija o odobravanju su službena tajna. Dakle, skandal. Treća stvar koju bih pomenula je sudski progon svakog mislećeg čoveka koji čak i verbalno pokuša da pruži otpor ovoj vlasti, tako da imamo i gospodina Desimira Stojanova koji se bori za očuvanje reka Stare planine. Taj čovek je zbog nekih suludih stvari kao i svi mi ovde optužen i suđenje mu je tajno. Dakle, oni nama ne dozvoljavaju čak ni da podržimo jedni drugi na tim nameštenim suđenjima, besmislenim, već kao nekom najvećem kriminalcu čoveku će suditi tajno. Četvrta stvar, ili već koja podjednako značajna, u nedelji smo gej parade, parade ponosa, nečega što 95%, slobodno mogu da kažem, građana ove države ne podržava. I možda to i ne bi bio problem da se tu zapravo radi o ljudskim pravima koje niko nikom ne spori. Dakle, ova naša država pred zakonom svakog čoveka, bilo koje orijentacije, boje kose, malformacije, posmatra jednako. Dakle, nema tu govora ni o kakvim ljudskim pravima, već ataku na porodične, pravoslavne, moralne, sve vrednosti građana ove države i po meni je to jedno ritualno ubijanje karaktera i smisla života zapravo, obzirom da tu istu gej paradu, na internetu smo videli spot, najavljuju dve osobe za koje ne znam kog su pola i koje se zovu skaradno, jel, aludirajući na neke naše pravoslavne svetitelje i koje onako nama u lice govore da se oni zalažu za porodične vrednosti. Dakle, ova i nivo torture i poniženja našeg nacionalnog bića i duhovnog je neviđen do sada. Mislim da čak i za vreme druga Tita ovako nije bilo. Onda su ti branili, ali nisu se ovoliko sa time izrugivali. Tako da je to još jedna, to je stvar opet za neki sudski proces, koliko ja znam, verska osjećanja, bilo čija da mi ovde kao pravoslavci diramo, bilo bi nezgodno. Ali vidimo da se nama otvoreno to može da radi bez ikakvih posledica. Peta stvar je opet skandalozno su ti reality programi. Sad da ih ne reklamiram i pominjem, ali znamo da su grdne pare uložene dok nama po bolnicama gde se deca operišu šetaju buba švabe, grdne pare su uložene u nekakve farme, zadruge i tako dalje, gde imamo naslovne strane novina o tome ko je go, spreda ili od pozadi, ko će s kim tek da ima seksualni odnos ili imao, što je zaista strašno, te novine to drže na naslovnim stranama, naša deca kada prođu, htela ne htela, moraju to da vide, tako da je to još jedan način sablažnjavanja, uništavanja onoga što je naše potomstvo, razvraćanja, ne znam kako bih to drugačije rekla, da li postoji jedna institucija u ovoj zemlji koja se bavi nekim javnim moralom, to se pitam, a ako postoji, zašto ne radi svoj posao? Ukratko bi to bilo to od zadnje konferencije na ovamo što se događalo. Vrlo je zgusnut ovaj redosled događaja i sve što nam se radi. Napadnuti smo sa svih strana, tako da ćemo očigledno ove konferencije morati da održavamo često. Ovde su dva moja saborca i ja bih ih zamolila da sada oni kažu ponešto o tome, pošto nas pitaju nakon ovog objavljivanja da smo napravili savez šta će to nama. A šta će to SNS-u, na primjer? Šta će njima bavljanje politikom? Jel ima ovde nekih povlašćenih slojeva koji imaju pravo da se bave politikom i ovih drugih koji nemaju? Dakle, ako se ne bavite politikom, bavit će se ona vama. Politika nama danas odlučuje šta će naša deca primati u organizam, šta ćemo jesti, koja će nam biti granica i tako dalje. Tako da ako i da nećemo da se bavimo njome, ona se bavi nama, prema tome, ovo naše angažovanje je jedno političko angažovanje u samoodbrani, dakle u nužnoj samoodbrani, jer smatramo da ukoliko ne dignemo glas, ovako politički artikulisano, da ove zemlje neće biti. Sada bih zamolila poznatog borca iz Južne Srbije, Maju Šoršorov, da uzme reč i da ispriča otkud ona ovde i koji su ciljevi i smisao. Hvala. Prvo bi se zahvalila svima, a naročito svojim saborcima i ljudima koji su me pozvali da uđem u Savez čuvara Srbije. Ja dolazim iz Niša. Situacija u Nišu je jako loša. Ljudi su na rubu egzistencije jer su prihodi jako mali, nameti stalno rastu, penzije su vrlo niske, otvaraju se neke fabrike u kojima je plata 200 eura.
I mene interesuje da li iko misli, ako stvarno misli da sa tim parama može da se živi, ja bih voljela da upoznam tu osobu i da dođe da mi kaže, evo na ovaj način, po ovoj šemi, mi možemo da živimo. Sad 200 eura. Moj ulazak u ovaj neki aktivizam desio se spontano. Imala sam jedan zdravstveni peh pre par godina, pa dok sam tako tihovala u nekoj sobi, nametnulo mi se jedno pitanje, gde sam ja za ovu državu Srbiju, i ne samo ja, nego milioni ljudi koji trpe, kojih nema u sistemu. Vi ne postojite za sistem. Vi ste bolesni, vi ste na birovu, vi ste bez radnog staža, vi nemate nikakve prihode, vi ste samohrana majka, vi ste samohrani otac, vi ste ratni invalid, nemate ništa. Vama dolaze seku struju, u Nišu 5000 domaćinstava, Niš i okolina, nema struju. Da u svakom tom domaćinstvu imamo samo dva člana, koliko ljudi živi u kamenom dobu. Previše. Kad se desilo to da ja... Desila su se te neke demonstracije vezane za aerodrom, gde sam ja spontano, igrom slučaja, izašla u taj neki prvi plan. Inače, sam jako aktivna na društvenim mrežama. Znam da to mnogima iz Niša smeta, mislim, iz kruga ljudi koji su u vrhu. I onda se desilo i to neko hapšenje, nije ni bitno. Uglavnom, ja se nalazim ovde jer želim da pomognem svim srcem, zato što smatram da naša deca nisu zaslužila da žive pod fašističkom čizmom, niti da smo mi ti koji treba tako da živimo. Jer, juče sam razmišljala o tome da smo mačke, jedan život smo dali na embargo, drugi život smo dali na rat u Bosni, treći život smo dali na Kosovo, bombardovanje, inflacije. Ja ne znam koliko mi života imamo da bismo mi čekali. Ja imam skoro 50 godina i ne vidim nikakvu perspektivu. Da oni nešto rade konkretno, ne bi imali toliko vremena da se pojavljaju na televiziji. I eto, ne znam, ja tu sam, hvala svima, naročito mojim saborcima, bit ću uvek tu i ispred gradske kuće kad sam imala jedan govor, rekla sam da sam spremna da ostavim svoje kosti ovde dok se nešto ne promeni. Jer smatram da zaslužujemo da živimo bolje i da ta prosečna plata o kojoj oni pričaju, 400 eura, je u nekim uređenim državama socijalna pomoć po osobi. I manja od socijalne pomoći. A za bolesne, pošto imam prijateljicu koja živi u Francuskoj i imala je šlog, država Francuska brine o njoj na taj način što 5 godina neće ići na posao, jer je bolesna, i prima 1200 eura socijalnu pomoć jer ima i dete. Znači, ja ne znam, mi smo onda stvarno na jednom rubu egzistencije i užasavaju me rečenice kada se kaže lekari imaju platu 100.000 i njima je super u ovom sistemu, to nije istina, lekari treba da imaju mnogo veće plate da bi i nama sa nekog dna, ja dolazim sa nekog dna verovatno, bilo bolje. Znači, standard mora da se digne i eto, to je ono što bi ja imala da kažem. Ukoliko imate nešto da me pitate, pitajte me. Sad bi dala reč nekom drugom. Hvala. Hvala, Maji. Pitanje ćemo da ostavimo za kraj, pa ćemo svi zajedno odgovarati. Ovo je interesantno. Znači, ja sam se zgrozila da 5000 domaćinstava nema struju. Mislim, o čemu mi pričamo? O kakvim fontanama, o kakvim suludim jelkama, obzirom da je na internetu se pojavilo da su juče ili već pre neki dan počeli da kite za novu godinu. Dakle, ljudi, ja se pitam, ko je ovde lud zaista? Ima li psihijatara u avionu? Dakle, da li je moguće da to prolazi? Ko to odobrava i taj ko je to odobrio, po meni bi trebao da krene na neko ispitivanje, neku eksploraciju, da vidimo o čemu se tu radi, pobogu. 400 evra si rekla, pa rekao je predsednik da može da se živi sa 200 evra. Ja se sećam, bio je neki program vlade,
gde su se dobrovoljno prijavili da žive sa prosečnom platom njih, ne znam koliko je bilo tada u tom projektu. Sećam se tačno da je gospodin, naš predsednik, prvi napustio taj projekat. Sa izgovorom da je nemoguće da živi sa 30.000 dinara mesečno jer ima decu. A to ima i na internetu. Može da se... Pre par godina. Bio je u vladi. Reći ćete nam na kraju, baš nas interesuje da što se tiče... Inače, izvinjavam se, što se tiče te struje koja je problematična, problematična je i objedinjena naplata u Nišu, kroz koju se naplaćuje grejanje. Ljudi žive u konstantnoj strepnji od izvršitelja, jer nisu u mogućnosti da plaćaju svoje račune i ulaze u jedno dužničko ropstvo i stalno im se preti i stalno im se stavljaju administrativne zabrane na penzije, plate. Na plate koje su malo veće, to i nije toliko strašno, ali kad neko ima penziju 16.000 dinara, to je zaista strašno, ili 20, pa oni konfiskuju 2/3, pa taj neko primi 4.000, pa primi u drugom delu 4.000, neko ko je 35 godina radio. Ja mogu da navedem primer svojih roditelja, oni su otišli u starosnu penziju, uplaćivali su sve vreme svog radnog staža, ono za stambeni kredit. Nikada nisu dobili stan. Ja pitam gde je taj novac i ako već potražuje država da se plaćaju računi, ja bi im predložila da iskoriste taj fond, koji ne znam gde je, i da naplate sva dugovanja koja moja porodica ima, jer moji roditelji nisu jedini koji su uplaćivali za stambeni kredit, a nisu dobili stan. Evo, to je jedan od predloga. Ja bih se nadovezala na onu priču o lekarima. Ti lekari koji odlučuju o nama, koji donose ove zakone, ne žive od plata. To nemoj da imamo uopšte ikakvu iluziju i oni svi ne bune. A nas koji živimo od plata i koji se bunimo imaju već načina da ućutkavaju, zastrašuju, maltretiraju i tako dalje. Dobro, da vidimo šta o svemu kaže naš brat i saborac i jedino muško ovde, Nemanja Petrović. Izvoli, Nemanja. Hvala, Jona. Poštovanje svima. Pre svega bih iskazao svoju čast, da ne kažem poniznost, što sedim ovde sa dve majke, dve žene, dva borca, koje su u prethodnom periodu pokazale da ima načina da se izborimo sa svime što nam se dešava. Koje su pokazale da ako pokažemo malo hrabrosti, malo ljudskosti, saosećajnosti, ima načina da se izvučemo u blato u koje smo upali prethodnih decenija. Ja bih se nadovezao na sklapanje ove koalicije ili kako već, na savez pokreta, na sve ono zašto nas napadaju u prethodnom periodu. Znate šta, ne planiramo da se pravdamo nikom, niti ćemo se pravdati. Ovaj savez je nastao zaista od načela od kojih nećemo odustati. Ovaj savez je nastao da bismo pre svega sačuvali Kosovo i Metohiju u sastavu Republike Srbije. Ovaj savez je nastao da bismo građanima Srbije vratili svoje dostojanstvo. Ovaj savez je nastao da bismo građane Srbije oslobodili straha. Da bismo pokazali da mi ne živimo normalno. Da mi ne živimo u normalnoj zemlji, i da mi sve dublje i dublje tonemo u mrak. Osvrnuo bih se na naš najavljen protest 6. oktobra u 12:44, simbolično, ispred televizije Pink. Zašto ispred televizije Pink? Zato što Željko Mitrović preko Mirjane Marković, zatim svojevremeno Demokratske stranke do Aleksandra Vučića, je očigledno jedan od najuticajnijih ljudi u zemlji. Zato što on režira našu budućnost i što još gore budućnost naše dece.
zato što je pink oličenja svega onoga što nas muči. Od njihovog bahanalisanja, njihovih miliona, njihove sodomije, njihove pedofilije, njihovog homoseksualizma do naše sirotinje. U septembru, u mesecu kada đaci kreću u školu, kada domaćice spremaju zimnice, kada ljudi spremaju ogrev, oni se hvale da prave više milionski projekat koji će zaseniti ceo svet. E, dok oni zasenjuju ceo svet, naša deca trpe gladna. Mi jurimo od knjižare do knjižare kako bi našli udžbenike za svoju decu. Uzijamo kredite, čekove, zadužujemo se kako bi dočekali spremni zimu. Pritom se sve to dešava u momentima kada onaj, pa moram da kažem, izdajnik i glumac od predsednika ide po Kosovu i Metohiji i izigrava Tita, Slobodana Miloševića. Više ne znam ni sam. Ali ono što se pokazalo baš na tom njegovom gostovanju je da ima sve manju podršku naroda. Koliko god se činilo sa strane, niti je Kosovska Mitrovica bila puna, niti sva ostala mesta koje je posetio. Jedino što je potrebno je da oslobodimo narod Srbije straha i da probijemo medijski mrak. Kako? Pa hrabrošću, strpljivošću, ali i umereno, zato što nemamo više vremena. I potrebno je da se pogledamo u ogledalo i kažemo istinu sebi. Mi smo zatočenici u sopstvenoj državi. Ja sam danas doneo ovde jedan primerak Pinka u štampanom izdanju, Informera. Znate šta, možete vi da pričate kako vi to ne čitate, kako ne kupujete, ali to što to ne radite, ne znači da se problem rešava. Čitaju, kupuju vaše komšije, prijatelji, braća, deca. Šta se tu dešava? Imate raznih stvari od vesti kako je 13-godišnja devojčica tragično preminula. Ispod njene slike je slika obnažene starlete. To nije normalno. Ali ne možete samo okretati leđa kao da se to ne dešava u našoj zemlji, kao da se ne dešava oko nas. Moramo dići glas protiv svega toga. To nije novinarstvo. Znate šta, Informer je obično đubre. Ali nemojte proći pored trafike i ne obratiti pažnju. Nego prođete, uzmete i sa đubretom se zna šta se radi. Zgužva se i baci u smeće. Mi moramo dići svoj glas. Mnogi nam govore da smo ludi što 6. oktobra pravimo protest ispred Pinka. Kako idemo mečki na rupu, kako je to najmoćniji čovek trenutno u Srbiji. E pa idemo da kažemo da se ne plašimo. I da ćemo ići do kraja. Jer moramo osloboditi medijski prostor u Srbiji. Moramo doći do svakog stanovnika Srbije. Do svakog seljaka. To je naš posao. Od sela do sela, od zadruge do zadruge, od prodavnice do prodavnice, po 24 sata dnevno. Jer ako mi ne učinimo ništa, pa neće niko. To što pričaju sa strane, eto ih i ovi, ušli su u politiku, sad će i oni da sednu u konferencijsku salu i ostalo. Sešćemo u konferencijsku salu, sedećemo i sledeće nedelje, sedećemo i za dve nedelje, ali ćemo, gospodu, među vremenu biti na terenu. A 6. oktobra i do tad ćemo uraditi sve ono o čemu vi pričate, a pritom nas osuđujete zbog nekih glupavih stvari. Ja vam kažem u ime Saveza pokreta Čuvari Srbije 1244, u ime pokreta Živim za Srbiju i u svoje lično ime, mi od načela odustati nećemo.
Još jedna jako bitna stvar. Ukoliko Aleksandar Vučić raspiše referendum i izbore u isti dan, mi ćemo izaći na ulicu, naravno bojkotovati, ali to nije dovoljno. Pozvati ceo srpski narod, pozvati verujući narod, pozvati Srpsku pravoslavnu crkvu, pozvati vojsku, policiju, da stane u odbranu Ustava ove zemlje. Mogu da nas privode, mogu da nas hapse, ali ćemo uraditi sve da se taj referendum ne održi. Pozvao bih još jednom sve, mada ćemo imati prilike do tad da nam se pridruže 6. oktobra ispred televizije Pink, da pokažemo Željku Mitroviću da nam njegovi milioni ništa ne znače. Da pokažemo da je televizija Pink najveća pozornica ne samo ovog režima, nego i svih prethodnih režima koji su doveli nas u ovu situaciju. Da pokažemo da se ne plašimo. Da, bit ćemo mi i lopovi, i kriminalci, i dileri, svašta ćemo biti. I evo odmah ću da kažem i potpišem blanko da sam sve to. Ali ću uraditi sve, pre svega da ne dođe do referenduma koji će Aleksandar Vučić pokrasti. Toliko, hvala svima. Hvala. Ja bih se nadovezala, očigledno da je ovaj režim zasvrbelo mnogo ovo što mi pričamo, obzirom na sve stvari koje su se izdešavale u ovo malo vremena, ali ono što očigledno najviše boli jeste ova priča oko ubistva Olivera Ivanovića. Dakle, ja sam i prošli put rekla i sada, dakle, koliko razbijenih glava ili oduzetih života treba da se desi da bi mi shvatili da ovde nešto debelo nije u redu. Dakle, da mi živimo u jednoj diktaturi gde čovjek ne sme ništa da kaže. Dakle, ljudi ovde gube glavu i lome glavu zbog reči, zbog istine. Eto, to vam je slika i prilika Srbije i države u kojoj živimo. Naravno, regularno smo pozvali na naš protest, ali to ne znači da ne podržavamo druge proteste i druge napore pojedinaca i grupa da se odupru ovom svom zlu. Naravno da ih ima. Oni su najčešće u ovoj nezvaničnoj opoziciji, mada eto i opozicija radi šta je do nje. Te bi pomenula porodičnu šetnju koju organizuje porodični sabor u petak, apropo ove nazovi parade ponosa ili ti gej parade. Zatim u subotu imamo jedan protest profesora Ljubomira Grujića koji se održava ispred Nenarodne skupštine Republike Srbije, gde će on tražiti razrešenje Ane Brnabić i Aleksandra Vučića, obzirom da ne poštuju zakletve Ustav na kojemu su se zakleli. I to je, mislim da svako zna i svako vidi da je to već svakodnevno i strašno. Pošto institucije neće da rade svoj posao, onda profesor Grujić poziva da narod izađe i da pozove te institucije, da one shvate da su narodne, da nisu Vučićeve, dakle, ja ne znam kog plaća on ili ne plaća, ali institucije države Srbije su institucije svih nas i ti ljudi koji tamo rade, rade od, iz budžeta, dakle rade od naših para. Mi ih plaćamo, oni su naši zaposleni, nisu nikakve gazde, nisu nikakvi bogovi, nisu nikakvi imači naših sudbina. Dakle, mi svoju sudbinu, ako to postoji, po pravilu samo znamo da ne, moramo uzeti u svoje ruke. Zapravo, neće doći niko da nas oslobodi, nikakav princ na belom konju, nikakva Jovanka Orlanka i tako dalje, to je do nas. Dakle, ljudi, ili ćemo se mrdnuti, shvatiti da živimo u koncentracionom logoru i reći svi na svojim mestima koliko nam snaga daje ne ovome svemu, ili ćemo zaista pustiti da nas pregaze. Takođe, u nedelju je famozna gej parada, verovatno će biti opsadno stanje, niko neće moći da priđe gradu. Dakle, znači, u redu je da se milioni Beograđana drže kod svojih kuća da ne mogu da pređu centrom grada, ali ako neki skup od nekih par hiljada roditelja prođe, onda je to problem. Sećamo se da nam je ista ta policija koja sad obezbeđuje za grdne pare LGBT populaciju zabranila skup kad smo skup prijavljivali u maju mesecu, i to sve govori o politici, homoseksualnoj politici, dakle, vlade Srbije, koja radi sve na tome da se porodica kao zadnja linija odbrane ove države, obzirom da su ostale institucije dobro prodrmali, da se uruši. Dakle, da ostanemo svi atomizovani pojedinci na vetru kojima ova država, ovaj represivni aparat može da radi šta hoće. E, u nedelju isto parastos Popu Đujiću, dakle, u crkvi Svetog Marka, tako da, eto, pozivam i tu da dođemo.
da vidimo, možda će nam zabraniti da idemo i u crku. To bi bilo interesantno za videti. Ovim bih uglavnom završili ovaj zvanični deo i otvorili bi ovaj deo za pitanje ukoliko ih ima. Pa izvolite. Ja mislim u 9 sati da je parastos, ali moramo da proverite još na nekom mestu. Nemam tu informaciju tačno. Nema pitanja, to znači da je konferencija bila uspešna. Pošto se sad pojavila izjava Aleksandra Vučića o tome kako su se ljudi koji su se borili protiv obavezne vakcinacije odjednom ućutali kad je krenula epidemija, pa me interesuje vaš odgovor. Pa laže kao i uvek. Ili ima još pitanje? Kako je praksa u Evropi i šire po pitanju vakcinacije? Da li je to isključivo kod nas obavezujuće? Kako je situacija u zemlje oko? To je jedna stvar. I možda nešto više oko doniranja organa nakon smrti. Ne znam da li je to možda interesantno. Ako da nije, obzirom da vaši organi nisu vaši, pa verovatno vam je interesantno i svima nama. Dakle, ono što se zna je da zemlje, naročito zapadne Evrope, nemaju obaveznu vakcinaciju. Obaveznu vakcinaciju imaju većinom zemlje takozvanog istočnog bloka. Dakle, ova nesreća oko nas, naše komšije koji su u istoj situaciji kao i mi u svakom smislu ekonomskoj i po pitanju ljudskih prava i svega. Dakle, ove okolne naše zemlje imaju obaveznu vakcinaciju, Nemačka nema, Švajcarska nema, skandinavske zemlje nemaju. Na nivou teritorije Sjedinjenih Američkih Država, iako neki ovde propagatori obavezne vakcinacije tvrde da je svuda obavezna, to prosto nije istina. Dakle, svega u dve države mislim da ne postoji religijsko i filozofsko izuzeće od vakcinacije, u ostalim državama postoji. Dakle, i njihove vlade pritiskaju na neke načine, ali su svesni elementarnih ljudskih prava, a i ljudi u tom državama nisu zaboravili na svoje dostojanstvo, integritet i slobodu koju im je Bog dao, tako da pružuju neki adekvatan otpor, što znači da je obavezna vakcinacija vezana samo za ovo naše podneblje i tu nemate nikakav argument logičan, sem autošovinističkog argumenta da mi zapravo smo glupi pa ne možemo da shvatimo blagodeti svega toga. Kad odete na sajt Svetske zdravstvene organizacije, vi vidite da to nije istina, pogledavši obuhvate vakcinacijom u tim drugim zemljama i da svuda se neka sumnja budi, odnosno da ljudi traže da budu obavešteni, što do sad nisu bili. Dakle, internet postoji, ljudi znaju jezike, tamo možete, mislim, oni skandalizuju internet, dakle, na internetu možete jednako gledati porno film kao i čitati naučni rad. Vaše je šta ćete da radite. Roditelji zabrinuti u Srbiji i svuda su na izvoru informacija iz direktnom, je li tako? Nema tu interpretacija, nazovi stručnjaka, on svako ko je pismen ode, vidi, pročita kakva je situacija u svetu i naravno da to pitanje postaje upitno i da u ovoj situaciji nepoverenja država jedino može da vrati poverenje tako što će dozvoliti slobodan izbor, odnosno informisanu odluku, kao i za svaku intervenciju. Ja vam kažem pozitivne i negativne stvari, vi odlučite. A ovde imamo jednu hajku na državnom nivou u koju se uključio čak i taj Aleksandar Vučić i Ana Brnabić, pa sećate se, ono je one teorije Zimus da postoje male boginje u vladi Srbije koje su ubile 15 ljudi, što je skandalozno na 5000 obolelih, ali eto u vladi, mislim, nisu nikog, nažalost, ili već kako. Tako da, to je isto jedna stvar, zašto ako je pre vakcinacije umirao jedan čovek na 10.000 obolelih, otkud u Srbiji na 5.000 obolelih 15 umrlih? Dakle, kakav je to naš zdravstveni sistem? Kako mi to lečimo ljude od svega, pa i od malih boginja, što ne odgovori ministar sa metafizičkim nadimkom na to, već upire prstom u roditelje koji se bore za sopstvena roditeljska prava, nazivajući ih nekakvim lobistima, zašto je trebao da je bilo pameti i dostojanstva da dobije krivičnu prijavu, pa se nadam da eto ima nekoga ko još ima, deli to moje mišljenje i da će ova država početi da radi svoj posao i tužilaštvo i tako dalje.
Eto, nadam se da ste zadovoljni što se tiče, da, donacije organa, pa mislim opet je to skandalozan zakon koji opet nigde ne postoji, da ste vi po defaultu, jel, kada umrete, vaše organi pripadaju nekom drugom, to duboko nije normalno i moralno, to je sklono zloupotrebi, isto transplantacija, presađivanje organa je opet jedna medicinska intervencija koja ima brojne svoje kontroverze, što etičke, što medicinske i tako dalje. I pristup svemu tome je huškački, propagatorski, gebelsovski, isto kao i po pitanju obavezne vakcinacije. Struka je ućutana pretnjama ili potplaćena. Tako da, eto, toliko. Podrška gospodinu Grujiću u subotu i možda taj parastos nedelju, da li je to moment da se to podrži, da se prisustvuje tome i tako dalje, da li vi učestvujete takođe u tim protestima, odnosno parastos u nedelju, subota i nedelja? Ja ću se truditi da lično dođem, neću govoriti, jer mislim da mi ima previše, da to više nema smisla, ali svakako podrška svakome ko se argumentovano suprotstavlja svemu ovome što se zove kršenje ustava, pravnog poretka ove države i prava svih nas, naravno podrška, i trudit ću se da fizički budem tu i na jednom i na drugom događaju. Hvala. Molim. Ja sam jutros dobila jedan screenshot da je vlada Republike Srbije u stvari firma i da su uglavnom zapadne vlade firme, da one više ne pripadaju narodu. Pa to osjećamo, da korporacije, veliki kapital, novac, apsolutno kontrolišu marionete koji se zovu državnicima. Dakle, to imate širom sveta, to je prosto trend, tako da tek u Srbiji možemo verovati da je to apsolutno tako. A evo imamo i prevodioca za nemački, pa možemo posle da pogledamo. Jer ja sam od skora ovde, živjela sam 23 godine u Italiji i bila sam u politici u Italiji i kad sam shvatila da u stvari koga god da izglasate, zakon koji će biti donet je zakon koji zastupa Evropska unija, isključila sam se. Tako da poznajem situaciju, vrlo je slično, bila sam leto skoro mesec dana i oni imaju problem i sa organima, i sa nestankom dece, ne kao mi, sa vakcinisanjem. Ja mislim da će kod njih tek početi to da steže, budući da kad je bila ona promena između lire i evra, moram da kažem mi, zato što sam ja tada živjela u Italiji, bukvalno sa recimo 1.200.000 lira, 600 evra se dobijalo i onda se moglo da kupi za 600 evra, ne za 1.200.000 lira. Tako da oni sve idu dole i dole. Nemamo mnogo podataka ovde kod nas, o tome se mnogo ne govori. Da, i tamo je bilo jako velikih problema, bilo je dosta samoubistava. Ja sam u Sanremu živala i konkretno znam osobu koja su u svojoj, izvršila samoubistvo u svojoj radnji u Sanremu, jer mu banka nije odobrila kredit, nije imao garancije. Znam čoveka koji je imao 90 radnika pod sobom pa je ostao bez posla. Mislim, situacija je vrlo, vrlo, vrlo slična. Imam prijatelje na Facebooku, jako sam aktivna na Facebooku, jer profesor Radišić nam je rekao svako neka radi svoj posao. Ja negujem majku koja je dementna i moj posao je da budem na Facebooku, da pokupim što više ljudi, inače dolazim sa Kosova, tu neću pričati jer ću plakati. Rođaka sam Olivera Ivanovića. Kad sam bila na Kosovu, pogledao je moje slike i rekao mi je, vidim da si bila na Kosovu. Kakvi su utisci? Ja sam samo napisala strašno. I onda sam pokušala da ga kontaktiram, jer moja želja je da se vratim bilo kako. Kako vi kažete da ostavite kosti u Nišu, ja hoću da ostavim kosti na Kosovu. To je moja odluka.
Ako možete da mi pomognete, bit ću vam vrlo zahvalni. Izvinite. Hvala vam. Što se tiče kostiju, ostavit ćemo ih svi i spremni smo na to. Pre časno ostaviti kosti nego da nas oni bacaju po jamama i po ovome što se zove konclogor, a nemam komentara na ovo sve što ste rekli, mogu samo da se složim sa svim tim i to vam samo govori da politika svuda ide iz jednog centra i to je ono što se zove novi svetski poredak, te ova sva naša borba, da li za jedno ili za drugo, je zapravo u svojoj suštini borba protiv zla. I otuda nama, eto, i snage i prkosa i nazovi hrabrosti da idemo do kraja, jer nemamo kud da se vratimo. Dakle, ako se budemo vratili, to zlo će pojesti nas, poješće našu decu, poješće našu državu i nema nas. Dakle, moramo da se borimo. Samo odbrana, ono što sam rekla. Politička samo odbrana. Ono što bih na kraju morao da dodam, a vezano za pitanje Kosova i Metohije, je da smo ubeđeni da ukoliko padnemo na Kosovo i Metohiji, pašćemo svuda, po svakom pitanju. Jer ako izgubite svoj deo teritorije, dobrovoljno, ne postoji stvar koju neće moći da nam provuku i to olako. Ali budite ljudi ubeđeni. Mi ćemo biti jedinstvena zemlja, jedinstven narod, koji se dobrovoljno odrekao svog dela teritorije. Znači, nisu ovde u pitanju niti mitovi, niti bilo šta drugo. Ovde u pitanju realnost. Narodi se stotinama godina ne odriču svojih teritorija. Stotinama godina. A nama je došao neko da se odrekne u ime generacija ne samo iza nas, nego što je još bitnije u ime generacija koje će doći. Možda su im zbog toga bitni migranti. Zato što migrante za 20-30 godina ovde neće zanimati ništa pa ni Kosovo i Metohija. Oni će im biti idealno glasačko telo. Zato je sad momenat da se borimo. Možda nismo ni svesni da se nalazimo u istorijskom momentu. Ali ne u onom u kome Aleksandar Vučić treba da izda. Još jedna stvar, nema podele. Kakav sever, kakav jug? To je srpska teritorija. Okupirana, ali srpska. I dok se držimo toga, ima nade za sve nas. Nemojte da vas lažu, da vas truju, kako će se živeti bolje, kako ne znam ni ja šta. Kako će se živeti bolje? Pa ući vam u kuće, ljudi. Pa zamislite, uđu vam u stan, imate troje dece, oni uzmu jedno i odvedu. Pred vašim očima. Pa šta ćete reći? Reći je, nema veze, vodite. Mi nismo zaostali, nismo zatucani. Mi hoćemo da živimo u nekoj savremenijoj Srbiji, boljoj Srbiji, ne znam nija šta. Pa njihovo društvo je bolesno. Njihovo društvo se zasniva na nametanju homoseksualizma, sodomije, pedofilije, smanjenju granica, pazite, opštenja sa 15 na 13 godina. O čemu pričate, bre? I zato smo se sastali, i zato smo tražili način, i da kažem i onima koji su protiv ovog saveza, pokreta, udruženja i slično. Dosta su nas delili. I to im smeta. E pa znate šta? Skupit ćemo svaki slobodni pokret i udruženje u Srbiji. Zapamtite, u narednih 3 meseca. Svaki. Izaći ćemo i kazat ćemo jasno i glasno i nek su najveći kriminalci, nek su najveći ološ, nek su najveći narkodileri, nek su najveći ne znam nija šta, jer će sve to biti, bit će na našoj strani i kad dođe momenat, izaći ćemo na ulicu. Do tada ćemo naravno uvek biti na ulici. Ovo je samo način da koliko toliko dopremo do ljudi.
Ne radimo po 25, 26 sati dnevno kao što radi veliki Aleksandar Vučić. Radimo svoje poslove od 8 do 4, pa onda radimo ovo od 4 do ko zna dokle. Mi živimo od svojih plata, od svog rada, od svojih 10 prstiju. I to je ono što im smeta. Mislim da je bilo dosta. Hvala. Sad kad si krenula na nabrajaš, ja se uplaših da neće pravo prve bračne noći da uvedu, ali srećom su homoseksualci pa ih ne interesuje to. Ako nema više pitanja, izvolite. Samo ja jedno pitanje koje ja polažem. Da li pratite... Da li pratite govore u parlamentu Evropske unije? Skoro je bilo predsjednik Mađarske Orban i imao jako dramatičan govor. Šta imate o tome da kažete? I da li smatra da to treba prevesti na srpski jezik i pustiti ga u medije nekako? Ja lično to nisam stigla da ispratim, ne znam da li je neko od nas. Da li ste upoznati sa tim govorom? Ne, Pa dobro, mi nemamo taj problem zato što mi u Evropsku uniju nećemo ići, mislim, pod ovim uslovima, tako da... Eto. Postoji velika razlika između Mađarske, nažalost, i Orbana, nažalost, i naših, pod znacima navoda, državnika. Jer državnik treba da stane iza svog naroda i iza stava tog naroda. Ukoliko, kao naša vlast, se uvlakuje, daje, poklanja, niko vas neće ceniti u svetu. Ne mogu oni bez Mađarske u Evropskoj uniji ovako i onako, a i Evropska unija siguran sam neće još dugo ni trajati. Tako da trebamo da da ne razmišljamo uopšte u tom pravcu, da sredimo svoju kuću i svoje dvorište, pa ćemo onda da vidimo šta ćemo. Izvolite. Ne znam, verovatno ste svi vi, u stvari ne znam ko prati to na Facebooku, ja da, ove slikovnice, mislim, nisu ušli u bračne postelje, ali ja se izvinjavam, moram da kažem, one slikovnice koje uče decu o analnom seksu, mislim, stvarno su katastrofa. Ako uče o analnom seksu, znamo za čije je to potrebe, ili tako? To je vam ona priča o seksualnim paketima protiv kojih smo ustali i na neko vreme ih zaustavili. Dakle, to ide sve u sklopu zapravo te agende pedofilije. O tome je pisao i Saša Borajević, evo ovde imam taj njegov rad o tome. Dakle, vi trebate decu pripremiti psihofizički za to da će biti normalno da opšte sa odraslima, i to vi u Evropi imate i partije koje se, čak i u Americi imate ono NAMBLA, udruženje ljubavi muškaraca i dečaka koje normalno funkcioniše desetinama godina. Onda imate, čini mi se, u Holandiji onu stranku koja se opet zalaže za ovo nesrećno smanjivanje granica za stupanje u seksualne odnose, ali imate prve neke varnice u Srbiji po tom pitanju. Po tehnici Overtonovog prozora, oni nam u medijima objavljuju, jedno vreme je stalno bilo na naslovnim stranama, stric silovao bratanca, ujak, Bože me sačuva i tako dalje. To je opet jedna situacija gde se oni prvo šokiraju time, a onda nas navikavaju. Ista stvar kao što se dešilo i sa homoseksualnošću, i to je opet jedna agenda globalna, ono što smo govorili, novi svetski poredak, koju, eto, ovi naši poslušnici i nesrećnici sprovode i ovde, što je zaista u jednoj pravoslavnoj zemlji strašno, skandalozno, ali narod to ne prepoznaje jer je to zaodenuto u ruho nekog navodnog seksualnog reproduktivnog zdravlja. Dakle, sve što hoće da vam nametnu, to mora da bude bezbedno i zdravo, jer se mi kao ljudi otpali od Boga koji više ne verujemo ništa, samo sekiramo za svoju bezbednost i zdravlje. Tražimo dugovečnost svoju i večnost na taj način i onda oni nama na tu loptu, da kažem, nameću te bolesne sadomazo satanske stvari iz Evropske unije. Dakle, to je ono što će oni da ponesu iz Evropske unije. Neće poneti zakon o neobaveznoj vakcinaciji, neće poneti standard. Kod nas žene koje su na, to pouzdano zna moja prijateljica, u invalidskoj penziji zbog raka, ima 10.000 ili 11.000. Ti si govorila o 1200 evra. Eto, o tome pričamo. Dakle, može sve loše što će dovesti do našeg istrebljenja.
Je li ima još komentara nečega? Dobro, ako je to sve, ako je sve jasno, ja vas pozdravljam. Jedno pitanje. Izvolite. Mislim da je 20 godina rok. Znači, osiromašeni uranijum koji je 99. bačen, znači kumulativno dejstvo nekih 20 godina nakon toga, to je sad negdje ovih godina, i mislim da se taj stepen obolenja, manifestacije karcinoma dešava, možda nešto više po tom pitanju. Ne mislim samo na uranijum, mislim na ta mentalna dejstva rata, sukoba, uništavanja itd. itd. Možda po tom pitanju nešto. Pa nesumnjivo je da je povišena stopa maligniteta, to je govorio i profesor Slobodan Čikarić, koji je dugogodišnji predsednik društva koje se bori protiv karcinoma. Međutim, i on je kao jedan vrhunski stručnjak ućutkan i nema ga u javnosti, i to od strane upravo ovih lobista prisilne vakcinacije. Dakle, mi vidimo da mi imamo jednu istu ekipu ovde ljudi, takozvanih stručnjaka, koji pokrivaju sve te neke radnje koje su nama neprihvatljive, sumnjive, u koje sumnjamo. Dakle, ovde lično je u pitanju Zoran Radovanović, koji je protiv tog čoveka. Profesor Kovačević mi da je govorio po tom pitanju. Tako je, tako. Ima par ljudi, međutim njih nema u medijima i oni trpe napade ovih ljudi koje sam navela. Dakle, protiv tog profesora Slobodana Čikarića se Zoran Radovanović žalio Srpskom lekarskom društvu zato što on govori istinu. Opet mu dođemo na teren širenja panike, koji im je sad izgleda glavna stvar za koju će da vas optuže. Kad god kažete neku istinu koja je bolna, strašna i koja može da dovede do buđenja naroda, vas popadnu sa svih strana. Jedno dete dnevno ljudi u Srbiji oboli od karcinoma, jedno nedeljno umre, a oni nam vrište za neke male boginje. Dakle, svakom normalnom čoveku tu nešto debelo shvata da nije u redu. Kako je moguće da ne vrište, mislim, puna je onkologija, to je da vam se srce cepa kad vidite tu decu nesrećnih roditelja. Tog čovjek kad vidi, ne znam, bolestan je 5 dana ako je malo normalan. Svako od nas zna neko koji je obolao karcinoma. Ljudi imaju oba roditelja koji imaju karcinome aktualno i tako dalje. To je tek jedna stvar koja treba da dođe na dnevni red i da vidimo kako se može pomoći tim ljudima. Međutim, dragoceno vreme je izgubljeno, ovo što ste vi rekli, prošlo već 20 godina. To je do sada moglo da se tim zeolitom eventualno sanira, da se neke mere prevencije sprovedu. Međutim, Svetska zdravstvena organizacija je, kada je bila upitana da li je potrebno da se vrši neki nadzor značajniji nad zdravljem stanovništva Srbije zbog bombardovanja, rekla da nije potrebno. Ista ona koja nam uvodi obaveznu vakcinaciju. Pa fini čovjek Bill Gates, da. Namo svi. Opet novi svetski poredak, ako brni okrenu. Se ovde u Keniju, Nigeriju ili nekom... Moje ime je Milan Lukšić, Srpski narodni info. Zanima me ovako, da li znate ako odete u Nigeriju, Keniju, da kažem, u 70% tih afričkih zemalja, mnogi naši ljudi radoznali, znate, ono kaže, seks je u braku obavezan, ali je preljuba, odnosno izlaz sa strane poželja. Obično se na poklon dobije tetka Sida. Da li vi znate nekog šećernog deku ovde, možda, koji je bio tamo i koji je preuzeo brigu o nekom detetu i tako doveo ga otud? I koliko takve dece ima u Srbiji koja su rođena iz takvih veza? I da li znate nešto na tu temu? Ne znam ništa. Nažalost, izvinite, molim vas. Jer tu postoji veliki problem što su ta deca već rođena sa SIDA-om, da kažemo. Neko ih je preuzeo ovde. Ja znam nešto, malo, ali ne previše. Pogledajte šta je šećerni deka na engleskom, shvatit ćete o čemu pričam. Izvinite, molim vas. Dobro, ne znam za sad ništa o tome. Važi, hvala vam. Sugar daddy. Evo, gospodine za vas. Evo, nadam se da je svima jasno ovde, koji su prisutni, da grupica kriminalaca i veleizdajnika, koji se nazivaju političari, neće
zbog nekih protesta ili konferencija bilo šta da uzmaknu ili da se da promene svoje odluke i tome slično. Imamo iskustvo iza sebe koje to govori. Ja lično ne gledam televiziju i na internetu sam, širim društvenim mrežama da ljudi ne izlaze jednostavno na izbore i da ne podržavaju taj politički ološ, kako je to zovem, pošto ne vidim nikakvu razliku među njima. Pa sam samo hteo da postavim pitanje da li smo svesni da kriminalci i veleizdajnici uvažavaju samo silu, dakle to je bitno, uvažavaju samo silu i ništa drugo, i da li smo svesni da u odlučujućem momentu ćemo morati da imamo podršku unutar vojske i policije, jer nigde u istoriji nije narod izašao sam masovno i završio problem, vratio se kućama i sutradan se sve promenilo. Znači, uglavnom je bilo, kad god je bio veliki izlazak, pa i 5. oktobra na nameštanoj revoluciji, vratio se kući, nastavilo sve isto. Znači, to je prvo pitanje, a drugo, kako komentarišete porast, da kažem, nacionalno orijentisanih stranaka u zapadnoj Evropi, prvenstveno u Švajcarskoj i Austriji, zovu ih desničarskih, ali to više ta levica desnica, to je smešna podela. Znači, ljudi shvataju i u zapadnoj Evropi da neko zlo pritiska njih i oni se okreću u toj nacionalnoj opciji kako bi se odbranili. Eto, to je pitanje. Nemanja može, na primjer. Hvala. Pre svega moramo postati svesni da je narod najjača sila. Oni nas godinama, decenijama ubeđuju baš iz tog razloga da mi ne možemo ništa, da ukoliko se neko ne umeša sa strane ne možemo ništa, da smo nemoćni, da će sve da bude isto kao što je bilo. I to jeste cilj toga. Da mi ovde sedimo i da pričamo o tome kako izaći, protestovati, gubimo vreme, kako je to samo obična šetnja i sl. Ne, to nije tako. Samo moramo imati jasne ciljeve. Znači, mi izlazimo ovaj primer sad ispred Pinka da pokažemo narodu da je to bolest, da je to leglo kriminala, da je to leglo svega onoga što nas muči zadnjih 30 godina. Što moralno, što politički. Kada vide da je narod izašao, da se uzburka, neće im biti svejedno. Znači, samo se moramo osloboditi straha i moramo reći sebi da možemo. Nema sile. Vojska je potrebna. Zato su ukinuli služenje vojnog roka. Crkva je potrebna. Zato imamo i tu nekih dešavanja i sve ostalo, ali mi moramo to sve staviti po strani da bismo naš cilj ostvarili, a to je opstanak države, opstanak srpstva. Ovde postalo, nije inako kažeš da si Srbin. Odmah te označe kao fašistu nekog. Da si pravoslavac. Mi nemamo ništa protiv drugih vera, da se razumemo. Mi nemamo ništa protiv drugih nacionalnosti. Ali ja hoću u svojoj zemlji da kažem da sam Srbin, da moja deca sutra to mogu mirno da govore, ponosno, i da zbog toga nemaju posledice. I odatle moramo krenuti? Od svog okruženja. Meni je jako drago, naravno to mediji ne prikazuju, ne pokazuju, pored svega ovog što se dešava u medijima, svih ovih gluposti, boleština i slično, da mi imamo generacije mlađe koji imaju jak taj nacionalni identitet. Jer što je veći pritisak na njih, oni se odupiru. I koliko god oni to stavljali sa strane i gurali nešto drugo u etar, nije tako. Sve te nameštene gledanosti i prodaje dnevnih novina, sve je namešteno. Znači, nije ni toliki veliki broj ljudi koji gleda taj Pink i tu Zadrugu. Oni to guraju. Nije sve onako kako prikazuju. A na nama je da se složimo za početak oko nekih osnovnih stvari. Oko nekih osnovnih principa. Ajde da se složimo da nam je potrebna država. Ovo nije država. Nije politika kriva. Već su krivi klovnovi koji se bave politikom.
Sistem se ne menja već 30 godina. Sve isti ljudi. Pa nije to slučajno. Mi, daj da kažemo, normalni se jako teško organizujemo da bi upali u taj sistem. Zbog čega? Zatvorili su ga. Treba ti 2-3 miliona evra da bi izašao na izbore, da bi postigo neki rezultat, da bi platio medije i sl. Treba ti ozbiljna zaštita da ne bi izgubio glavu. Nije to sve slučajno. Ali onda ako ustaneš protiv svega toga i ako kažeš evo hoće ovaj momak da promeni nešto, da uradi nešto, pa nisi je ti prodao. Nije si niko ovde prodao. A daj mi malo da budemo namazani. Daj mi malo da budemo pametni. Dokle te više nevladine organizacije finansirane sa zapada od nas prave budale? Pa šta smo mi? Da se mi malo organizujemo. Da ne bude više tih podela. Pozivat ćemo na svaki protest, apsolutno. Neko je protiv Aleksandra Vučića. Nego je ko je protiv ovakvog sistema. Tu je Aleksandar Vučić samo figura. On tu nije bitan. To što on hoće sebe da prikaže kao velikog, to je njegovo stanje uma. O tome može doktorka malo više da objasni. Ali on je ništa. Pijun, najobičniji, kao i ovi pre njega. I to mi moramo da shvatimo. I da se oslobodimo straha. I da kažemo nećemo više ovako da živimo. Jer stigli smo do granice. I ako pređemo to, ali zaista plašim se da nam neće biti povratka. Ne za godinu, dve, ali za 30, 40. Zato, hajde da budemo pametni, hajde da budemo složni, hajde da zanemarimo sve svoje podele. Ja imam svoje lično mišljenje i o partizanima, i o četnicima, i o delijama, i o grobarima, i o radovcima, i ovakvim, i onakvim. Ali neću o tome da pričam sad. O tome mogu da pričam negde uz neku kafu i slično, sa ljudima koji su mi bliski. Ali u ovom momentu, hajde da se osvrnimo na ono što je bitno u ovoj sekundi. Što je pozitivno? Ne ide sve ni Zapadu, ni Aleksandru Vučiću na ruku, inače bi već završio to što je bilo planirano. Znači, postoji način da se izvrši pritisak. I što taj pritisak bude veći, to će naša šansa biti veća. Bilo je planirano i za oktobar, i za novembar. Vidimo da ni na Kosovo i Metohiji nije dobro prošlo. Odlaže jer je svestan da trenutno nema snagu da uradi ono što je planirao. I mi znamo da on neće otići tek tako. I da nije ni sličan onima koji su opet kako tako odlazili pre njega. Zato mi moramo biti još jači. Ali moramo više skloniti taj defetizam. Mi ne možemo, mi nećemo, sve je gotovo, nema više nade, oni će, šta god mi misli, oni će to da promene, itd., itd. Ma nije tako. Pokazali smo da nije tako. I pokazat ćemo ako Bog da da nije tako. Ma, sve su naše pobede. Ova konferencija je pobeda. Ove dve žene su veliki pobednici. Ima još mnogo ljudi u Srbiji koji su pobednici. Mi nismo gubitnički narod kao što nas predstavljaju. I to je ono što moramo da prelomimo u glavi. Svaka čast svim nacionalnostima, mi poštujemo i Rumune, i Bugare, i Albance, i Hrvate, Mađare, ali ne damo svoje. Ali mi se predstavljamo kao najveće kukavice u Evropi i na Balkanu u zadnjih 20 godina. Mi u sred Balkana ukidamo služenje vojnog roka. Pa nije to slučajno. Za to je bila kriva i ona prethodna vlast, ali i ova vlast. A to što ova spinuje s vremena na vreme kako će da uradi ovo ili ono, to je čist marketing i čista gluma. I vidi to narod. Jako je mali procenat ljudi koji ideološki za politiku, ne znam nija šta, Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke i satelita oko njega. Jako mali. Nije to tako.
to je 25% kad pogledaš, ako polovina od toga izlazi da glasa jer mora, to je znači nekih 10% koji su ideološki uz njega. To je ništa. Ali mi moramo da kažemo, mi smo Srbi i mi smo pobednici. Izniknuće iz naroda. Samo ako se veruje i ako se radi. Ima nas. Znači, to je tolika laž kada kažu pa nema ovo, pa nema ono, pa sve je crno, pa to gledamo na televiziji, čitamo u novinama. Znači, moramo da se borimo. Ne kao isključit ću televizor. Ja sam pratio sve vezano za tu zadrugu spremavši protest 6. oktobra. A moraš sve da znaš šta rade. Moraš da se upoznaš s neprijateljem. Ne možeš da isključiš televizor, da ne kupuješ novine. Svako jutro kupiš novine, vidiš šta oni rade, da bi znao kako da se odbraniš od toga. Ma njima odgovara da ti to ignoriš. Jer ignoriš nas 5%. A da se borimo protiv toga. Daj da ne ćutimo. Na bilo kom mestu. I ono što je najbitnije, ustani i ponosno kaži ja sam Srbin, u čemu je problem, bre? I imam snage i borit ću se i neću da se predam i zvuči kao utopija, ali nije tako. Toliko. To obavezno služenje vojnog roka je ukinuto i u drugim državama u okruženju. Znači, to nije slučaj samo kod nas. Prema tome, sada je nova situacija kad i druge države govore da će to vratiti u nekom vremenu 3 mjeseca, pola godine itd. Pa to se kod nas govori. Čak se govori o obuci za žene, neke vežbe i tako dalje, do 50 godina. Znači, to nije samo kod nas slučaj, nego je to i u Hrvatskoj, i u Sloveniji i tako dalje, tako dalje. Mislim da. A mi pratimo dešavanje Evropske unije i pokušavamo tim tragom da idemo, da i mi usvojimo te neke njihove. Evo, samo o tome par riječi. Pa ovako, i što se tiče Hrvatske, što se tiče Slovenije, jel znate kolike su plate profesionalnog vojnika u Hrvatskoj i Sloveniji? A znate kolika je plata kod nas profesionalnog vojnika? Tako je. Znači, naš profesionalni vojnik radi za 35.000 dinara. Naš vojnik čisti krug, naš vojnik čisti sneg, naš vojnik više ne ide na gađanja jednom, ni u 3 mjeseca, nego idu jednom godišnje. Oni su urušili instituciju vojske. Naši oficiri, pored toga što su oficiri, postaju i menadžeri. Kakvi bre menadžeri? Ti si oficir Vojske Republike Srbije. Ne menadžer bilo čega. To je ono što nas je sačuvalo. Kao i crkva, kao i porodice. I ne trebamo pratiti te neke, nazovemo, trendove. Nego gledamo ono što je korisno i što je potrebno za naš narod. Pa Slovencima ta vojska nikad nije ni trebala, uvek su je plaćali drugi, tako da ne trebamo to gledati na taj način. Ali u Sloveniji profesionalni vojnik ima preko 1200 evra platu, u Hrvatskoj između 750 i 800, a kod nas 270. Tako da jeste potrebna obavezno služenje vojnog roka je Srbiji potreban, srpskom mladiću je vojska potrebna da bi postao čovek. Jer ako ne postane čovek, sutra neće moći da brani ni svoju porodicu, a samim tim ni svoju zemlju. To je naše mišljenje. Hvala. Evo još vi pa da završavam polako. Naznačim, jeste vojska, ali pošto idem na predavanje kod profesora Vlajića, jer dugo nisam bila u zemlji, onda sam tamo dobila dosta informacija. Jezik na RTS-u nije srpski. Mi više, na stranu to, mada ni to nije na stranu što ne koristimo ćirilicu, mi ne koristimo više naš jezik i žalosno je to što naša deca neće koristiti naš jezik. I nama se non stop unose
neki izrazi koji nemaju veze s našim jezikom. To je jedna jako velika opasnost po našu zemlju. Jer dok god budemo pričali naš izvorni jezik, sad neću da iznosim ovde, to nisu više teorije, to su neka naučna dokazivanja, da jezik utiče na mozak. Mi smo i na taj način osiromašeni, već odavno nama truju mozak stranim rečima i stranim izvorima. Jer mi imamo naš izvorni jezik. Na nama je da se borimo, da nastavimo da koristimo naš izvorni jezik, da koristimo ćirilicu i da pričamo srpski. Dakle, hoćemo. Ne, nećemo u budućnosti. Hoćemo. I sa tim bih ovu konferenciju i završio. Hvala svima.